Saobraćajci Belograda, pazite nas ko do sada. Nek oduzmu gas, vozači zbog nas. 60% svega toga što leti oko nas i što nas zagađuje i truje je proizvod upravo robnog transporta, dostave roba, kamiona i tako dalje. Sada, ovo je jedan deo argumenata zašto ova priča, koja je krenula širom Evrope, sveta, Amerike i tako dalje, a evo, krajem maja bit ćemo u gradu Nola, koji je u blizini Napulja, da primenimo ovaj projekt, ima smisla. Ja ovde upozoravam na jedan naziv, a to je zaliv. Zalivi su delovi kolovoza ili šireg trotoara koji su ostavljeni za dostavna vozila. Ne možete stati bilo gde, možete u zaliv. Zalivi u jutarnjim časovima mogu da služe za istova robe, u noćnim satima predstavljaju parking prostor, u normalnom vremenu za saobraćaj. Znači, postoje zalivi koji su određeni, a od zaliva drugde vozi se raznim nekim friendly dostavnim vozilima, se distribuira, prebacuje i postoji urbanističke uredbe, da li je to na svakih 100 metara kao u Barceloni i tako dalje. Zalivi u Buenos Airesu su napravljeni na 8 metara dužine, pokazalo se da nije dovoljno, da treba 10 do 12. Dugotrajni parkinzi za kamione su takođe planirani, ali Barcelona je uvela još jednu inovaciju, ovo govorimo o Beogradu, da kafeterije i restorani moraju da imaju 5 metara skladišnog prostora da bi skladištili flašice i tako dalje, a ne da za svako toliko poručujemo da dolazi dostavno vozilo i tako dalje. Zašto znači to postoji? Jer izaziva sekundarni efekat na transport, zagađenje i ostalo. Znači, za nas je sve sitno, znate, mi smo narod koji samo na veliko ide. I kad ja o ovome pričam, to može nekome da izgleda šta je to? Šta je to? Vidjet ćete kada zaostanemo još. Dakle, stvari su nekada male, ali dugoročne. Znači, mi moramo da imamo dugotrajnu orijentaciju ili ono što Hofstede zove long term orientation. Ja sam želeo, naravno, da ovde se vratim temu event marketing i event management. Vidite, ja jako verujem u događaj, upravljanje od događaja da bismo pokazali nešto. Nije više dovoljno da mi to napišemo, nije više dovoljno da pošaljemo flajere. Mogu sve vas da pitam pored koliko billboardova ste prošli, koji ste uopšte zapamtili. U kampanjama moramo da se orijentišemo na događaj. Ja ću da ukažem na nekoliko tih tehnika u event marketingu koje ujedaju za oko i pamte se. Jedno je tehnika izražavanja koja se naziva gigantizam. To su ogromni predmeti. Ovde recimo neki ogroman kotač koji može da nam služi da se u njemu vrtimo i tako dalje, može da stavi do znanja da ulazite u jednu zonu koja je bez saobraćaja ili da razmišljamo kakav kotač, kakva vozila i tako dalje. Druga tehnika jeste putem sponzorstva. Putem sponzorstva mi možemo da opremimo i nazovemo naša prijateljska vozila i neka druga inovativna rešenja. Mi moramo da razmišljamo da pešačka zona neće biti zona bez kretanja. I u toj pešačkoj zoni vi treba da imate neko kretanje. Kretanje roba, kretanje ljudi, kretanje nas koji se već možda teško krećemo za koju godinu. Ili kretanje na kraju krajeva vozilom koji pomoću pedala okrećete, pijete pivo na njemu i na taj način obilazite Beograd. Ako na taj način mogu da obilazim Budimpeštu i Kiraj i Andraš i Bulevar i tako dalje, zašto ne bi mogu i pešačku zonu Beograd? Znači, razmišljajmo da i te zone bez kretanja jesu zone sa nekim vidovima kretanja, koje su inovativna rešenja i na taj način mi u stvari promovišemo zone bez zagađenja. Razmišljamo o tome da je to friendly, da je to nešto što pre svega čuva naš ambijent, naše gradove i mlade. Još jedna od tehnika izražavanja u event marketingu su poznate ličnosti. Nekada to jako dobro funkcioniše. Znači, ko je celebrity, ko su poznate ličnosti i tako dalje. Da li je to Kolašinac ili je to Španović? Pa naravno da jesu. Oni su neko ko nas promoviše. I u event marketingu mi angažujemo poznate ličnosti kada su u pitanju ova eko rešenja i za saobraćaj i tako dalje. Ja tu zaista uvek mislim i na sportiste.
sportisti su puno postigli i oni treba da promovišu sportski duh, sportska rešenja. Sestre Moldovan, jel? Jedan deo kanala Vizelj u Borči je čišćen zbog sestara Moldovan da bi imali gde da treniraju. Pre 3 dana sam obišao Banjičku šumu nakon reportaže o Timothy Byford. Fantastično, panoi o pticama koje možete da vidite u Banjičkoj šumi i Banjički potok koji je do pola uređen ili 2/3 je uređeno, 1/3 je zagađena i nije. Nemamo para za 1/3, to je ono, nemamo daha da završi. Ta 1/3 zagadit će druge 2. Znači moramo do kraja da izvedemo projekte, da li će se to zvati Byfordova šuma, ali naša građanska inicijativa mora da dođe do izražaja. Naravno, upotreba interneta, da li će te zone, te čiste zone, prijateljske zone biti pokrivene internetom, pa što da ne, jel? Zašto ih ne obeležimo i na taj način i učinimo privlačnijim? Svetlo, zvuk, specijalno dizajneran mobilijar u kontekstu mikrourbanizma, imate različita rešenja da povećamo bezbednost, da se prosto samo te 4 svetiljke na ćoškovima raskrsnice budu različite nijanse svetla, žuće ili crvena lampa, jel? Kao što je to London imao, one žute kugle i tako dalje. Sve to skreće pažnju, znači moramo da uočavamo tehnike koje nisu potekle iz saobraćaja, ali su potekle iz event managementa, to je znači event marketing, kako da to upotrebljavam da bi projekt živeo, da bismo povećali bezbednost, ekološku dimenziju i sve ono što nas se tiče. Tu su i stimulativne ture, da posetimo to, da nagrađujemo one koji nam se javljaju na različite pozive, konkurse, da verujemo vašim predlozima, pogotovo mi stariji. Znači, ovo je sve zaista primenljivo. Traži novac, traži istraživanje, ali ako već imamo predloge da Beograd bude jedna od turističkih prestonica, da onda to bude još lepše, još čistije, da fasade ne trunu tako brzo od gasova i tako dalje, i da naše te male ulice, kakve su tamo, budu propusnije. Mladi stari, budite nam vi drugari, oduzmite ga. Učesnici u saobraćaju, vi kad izađete iz kuće, vi ste već učesnik saobraćaja. Sad, da li je on bezbedan? Da li smo mi bezbedni na ulicama? I nismo, jel? Imamo definitivno problem. Ono što bih htjela u kratkim crtama, samo da kažemo vezano za brend, a kasnije ćemo sve to da primenimo na bezbednost saobraćaja, da vidimo kako bi to moglo da se uradi. Šta je brendiranje? To je kada nešto što je potpuno obično unapredimo i poboljšamo da ono postane vrednije i smislenije. Mi ovde imamo problem sa bezbednosti u saobraćaju. Šta mi to treba da uradimo sa ovim pojmom da bi ga unapredili, da bi napravili nešto posebno od njega? Kako mi to da uđemo u svest svakog pojedinca i da on shvati koliko je bezbednost saobraćaja neophodna i koliko je ona važna? Ona jeste važna. Vidimo da u medijima se zauzima dosta mesta za neke stvari koje nisu toliko bitne u odnosu na ove koje su ključne za opstanak i za razvoj. Ja stvarno ne znam da sam skoro pročitala neki članak u medijima. Bilo je onih akcija, ali ono što je bitno za brend, te akcije moraju da budu konstantne. Znate da poznate kompanije imaju brendove, Coca-Cola, Nike, to su najpoznatiji brendovi. A šta su oni uradili da bi postali tako poznati? Koje su to komunikacije koje su oni koristili da bi došli do toga? Ono što je bitno kada kažete bezbednost saobraćaja, da kažete da je to nešto neopipljivo. Znači to treba da bude u našoj svesti, da se na tome radi, da vi znate da kad izađete na ulicu da ste vi bezbedni. A ono što je drugo, vi dajete neko obećanje. Svaka institucija za sebe, svi državni organi i svi učesnici treba da imaju tu svest i da se radi na tome, a to je vrlo neopipljivo, jer vi ovdje nemate konkretno nikakav proizvod, je li tako? Kompanija Coca-Cola prodaje Coca-Cola, ima neki proizvod, a šta sad ovde treba prodati? Život, tako je kolega. Ovde sad mi govorimo o nečemu što je veoma, veoma vredno. Znači mi sad treba da napravimo jedan brend koji treba da bude kao Coca-Cola, a u stvari da ne damo ništa. Znači samo treba da povećamo društvenu odgovornost i svest. Koliko je to bitno. Kod nas se u menadžmentu na brend gleda kao instrument. Koliko ste vi visoko pozicionirani u svesti uvezano za da li je proizvod, usluga, nije bitno, u ovom našem slučaju to je bezbednost saobraćaja, toliki vam je i uspeh, znači mora da se radi na tom. Ono što sam ja htjela da vam ovde pokažem jeste Maslow koji je 1957. godine napravio piramidu motivacije ličnosti. Ovdje imate na dnu, to su psihofiziološke potrebe, potrebe bezbednosti su na drugom mjestu, znači vrlo su blizu, a onda tek idu ove društvene potrebe i potvrde samopotvrđivanje ega i tako. I vidimo da smo već na drugom koraku pali. Znači, da smo mi tu potrebu zadovoljili, da vi kad izađete na ulicu da se osjećate bezbedno, ali ovdje pričamo o saobraćaju. Znači, već je Maslow 1957. godine shvatio da je potreba bezbednosti ona potreba koja mora da se zadovolji. E sad, ono o čemu sam ja htjela da pričam, to je kulturološki aspekt.
Bitno je da vi stvorite takvu kulturu i takav ambijent da se to podrazumeva. Eto, to je suština priče, da ja sad ne dužim. Da vi u kući, da vi sa roditeljima, da to već ide od vaspitanja, a kasnije da se to prenosi i na obrazovanje i na škole, to bude konstantno nešto o čemu se govori, o čemu se priča. I da se usadi mladima dok su mali svest o tome kako da se ponašaju. I to je, ja mislim, najteži problem. Evo, i pročitala sam podatak da se naši vozači više plaše da im se napiše kazna nego da poginu. To je najveći strah. Znači, to je potpuno zamena teza. I zato smatram da je dobro došla uloga ljudi koji se bave marketingom, zato što upravo iz tog psihološkog aspekta i tih potreba zaista smatram da treba da se svi udružimo, i roditelji i deca moraju da vode računa o tome, kasnije i profesori u školama, ali ono što je bitno, najviše uspeha imaju mediji. Znači, najjače reklama, i to sam pročitala po statistici, sada tu postoji toliko medije, danas imate internet, to je toliko dostupno svakome i zaista mogu dobri marketing stručnjaci da pošalju poruke individualno ljudima, a da ne pričam koliko ima tih virtualnih platformi i tu zaista može da se nađe ciljna grupa, da se pozicionira bezbedno saobraćaj u mislima učesnika. To je suština priče i suština marketing. Evo jedan podatak koji sam ja našla, da svake godine Svetska zdravstvena organizacija kaže da oko 1,2 miliona ljudi pogine, a više od milion biva povređeno i hendikepirano saobraćajnim nesrećama, i to su podaci u zemljama sa niskim i srednjim prosečnim prihodima gde, nažalost, i mi ispadamo. To je jedan podatak sa kojim mora da se krene, da se podiže društvena odgovornost, a samim tim i da se kreiraju te pozitivne navike, to je broj 1, uključujući sve medije, uključujući sve institucije i roditelje, njihovo vaspitanje u kući. Kultura se dobija vaspitanje plus obrazovanje. Znači, neka etika da se uvede u školama o ponašanju u saobraćaju, da se napravi taj kulturološki ambijent, treba veći auditorijum. Znači, gleda se i na globalnom i na lokalnom nivou da se podigne sve. Deca vas bedom mole, usporite pored škole. Pokušao da napravim jedan pristup iz polja praktične politike kako bismo mi mogli da uredimo sistem da se borimo sa ovim problemom, i kao takav problem moramo posmatrati kompleksno zato što on jeste takav. Iako on na prvi pogled deluje jednoznačno kao bezbednost u saobraćaju, on ima zapravo mnoge posledice i mnoge elemente koji su sadržani u okviru tog pojma. Ne treba nikako zanemarivati ove podatke koje smo izneli, 3 nastradalih, 40.000 godišnje koji stradaju u udesima. To su strašne stvari, a još strašnije je ono što je ta bezbednost ugrožena i na mnoge druge načine. Mislim da rešenje mora da bude multidisciplinarno usled prirode samog problema koji pokušavamo da tretiramo. Problem koji tretiramo je takav da se preliva u različite sektore, da zahteva saradnju različitih upravnih organa na nivou grada, ali i šire. Vi ne možete samo sprovesti meru tako što ćete da propišete, već morate imati adekvatne kapacitete za njeno ispunjenje. Ako pratite bilo šta što se dešava kod nas u oblasti, recimo, politike ili u oblasti našeg normativnog, našeg zakonodavstva i tako dalje, mi imamo dobra normativna rešenja za neke stvari. Problem je praksa. Bitno je da mi imamo rezultate. Bitno je da mi ove parametre, ove negativne tendencije koje smo naveli i na koje se stalno vraćamo, suzbijemo. Da li ćemo za to iskoristiti dobročinstvo, sebičnost, altruizam? To po meni nije od presudnog značaja. Ako su kazne taj način da mi sprečimo ljude, onda neka budu kazne. Ali kada propisujemo kazne, moramo da imamo u vidu da mi ne možemo samo da ih propišemo, jer ako, recimo, saobraćajna policija nema kapacitete da ih sprovede, one neće biti efektivne u praksi. I tu se vraćam na tu multidisciplinarnost u pristupu koju smatram da nam je potreba, kao što je i potreba da postoji saradnja različitih organa uprave. Reći ću nešto i o ovoj bezbednosti i kako to još može da utiče u problematičnu bezbednost ljudi. Ono na što prvo pomislimo kada se kaže bezbednost u saobraćaju je svakako ona direktna, neposredna bezbednost učesnika u saobraćaju. Čim izađete iz kuće, vi ste postali automatski učesnik u saobraćaju, vas može nešto da udare i tako dalje. To je jako direktan problem i to je direktna bezbednost. Ali na bezbednost ljudi se utiče indirektno. I postoje mnogi drugi elementi bezbednosti što neki naši dokumenti uvažavaju. Na primjer, Strategija nacionalne bezbednosti Republike Srbije prepoznaje takve stvari kao što su ekološka bezbednost, održivi razvoj i tako dalje. Koliko god to ne delovalo relevantno na prvi pogled, priroda saobraćaja je takva da ona utiče i na životnu sredinu, ali ne samo na životnu sredinu, nego i direktno na zdravlje ljudi, na više načina. Kao prvo, nivom buke, kao drugo, zagađenje. Beograd se nalazi u centru svih ovih problema, zato što Beograd u takvoj situaciji da nema završenu obilaznicu, tako da imamo masovni tranzit iz više delova Evrope koji zapravo prelazi preko Beograda, a kad bi trebalo da ide umesto njega. To su ti problemi sekundarni do kojih takođe dolazi prilikom sprovođenja saobraćaja kao delatnosti. Što se tiče samog saobraćaja kao delatnosti, njegova osnovna funkcija i uloga, to bi vam verovatno svaki saobraćajni inženjer rekao, je da premesti ljude sa tačke A na tačke B. Osim toga, saobraćaj se bavi prevozom roba,
puteva, takođe se u to uračunava često i prenos informacije. Sada, pošto saobraćaj pokriva sve te oblasti koje su zapravo ključne za normalno funkcionisanje jednog savremenog društva i pogotovo metropole kakva je Beograd, mi ne možemo potpuno da ukinemo saobraćaj, zato što bi to imalo negativne posledice koje bi bile nemerljive. Zato je poenta naći najodrživiji mogući način, model, koji bi omogućio saobraćaju da funkcioniše s jedne strane, dok bi sa druge strane smanjio sve te negativne eksternalije dovodeći ih na najmanju moguću meru. U smislu praktičnog predloga za politiku koje sam ja predložio, ona se sadrži u jednoj konkretnoj meri, ali zbog uvažavanja ove multidisciplinarnosti i problema kompleksnosti celog saobraćajnog sistema, morao sam da je propratim nizom različitih faktora koji moraju da pomognu ostvarivanje te mere, jer moramo da pratimo sve posledice takve mere. Moja konkretna mera se sadrži u sledećem: u smanjivanju maksimalno dozvoljene brzine na ulicama Beograda. Sad, dozvolite mi da to malo obrazložim. Moj zaključak je da se brzina kao pojedinačni faktor izdvaja kao jedan faktor koji ima najveće posledice po bezbednost učesnika u saobraćaju. Postoje mnogi drugi faktori, ja se slažem, ali čini mi se da je ovaj onaj najbitniji zato što on ima dve bitne dimenzije. Kao prvo, brzina direktno utiče na mogućnost za nastanak nezgode u saobraćaju. To je prva stvar. Druga stvar, kada dođe do nezgode u saobraćaju, od brzine direktno zavisi kakve će da budu posledice te nezgode. U prvom slučaju imamo tu subjektivnu i objektivnu dimenziju. Što se vozilo kreće većom brzinom, povećava se zaustavni trag vozila, teže ukočiti, iskontrolisati i tako dalje. Subjektivni faktor je vezan za čoveka. Što se vozilo kreće većom brzinom, manje vremena čovek kao vozač, kao neko ko upravlja motornim vozilom, ima da odreaguje i da izbegne opasnu situaciju. Druga stvar se oslanja na prostu fiziku. Masa puta ubrzanje i tako dalje. Dakle, ako idemo većom brzinom, jasno je da će svaka nezgoda dovesti do mnogo težih i ozbiljnijih posledica. Iako se možda često načelno vezuje za autoputeve ili tako dalje, zapravo je ona ključna upravo u naseljenim mestima. Sada, pošto bi ova mera smanjenja brzine, a ja sam predložio sa 50 na 40 km na čas, definitivno dovela do nekih pozitivnih efekata, moramo da merimo i one potencijalno negativne efekte. Ajde sada laički da izračunamo, ako mi imamo veliki broj vozila u Beogradu i ako svima kažemo da moraju da se kreću za četvrtinu brzine manje, oni moraju više vremena da provedu u samom saobraćaju, što dovodi do toga da vi imate više vozila na ulicama. Tako da moja mera dovodi i do nekih problema. Sada, da bismo odgovorili na te neke negativne aspekte mog predloženog rešenja, sagledao sam određene strategije unapređenja sistema saobraćaja koje mogu biti preduzeti i koji bi se zapravo koristili upravo kao ono što sam na početku napomenuo, a to su oni faktori koji podržavaju ovu glavnu meru koju propisujemo, da bi u što većoj meri iskoristili njene pozitivne, umanjili njena negativna svojstva. Kao te neke strategije sam prepoznao 3 osnovna usmerenja. Jedno se svodi na umanjenje saobraćaja, jedno se svodi na njegovo unapređenje i treće se svodi na transformaciju saobraćaja. Ukratko, to su sve mere koje vi možete iskoristiti da ove negativne eksternalije smanjite. Evo na koji način, vrlo jednostavan primjer za umanjenje saobraćaja, da vi izmestite deo saobraćaja iz Beograda. Problem kod ovih rešenja je taj da neka zahtevaju jako puno sredstava, što je praktično, ja sam svestan toga, neodrživo iz gradske vlasti, koje jednostavno nemaju taj budžetski prostor da sprovode projekte ove razmere i to često povlači ili velike kredite ili tako dalje, što podrazumeva opet jako kompleksniju studiju izvodljivosti i svega nego što je bilo prostora da se ja bavim tim ovom radu, tako da ću ih ja načelno spomenuti. Znači, vi možete izmestiti saobraćaj, efektivno ga umanjujući. Ako imate manje teretnih i transportnih kamiona, vi imate manje potencijalno opasnih vozila na vašim ulicama, takođe imate manje direktnih emisija koje pogađaju direktno građane ovog grada i u tom smislu izmeštanje saobraćaja jeste jedan efikasan element da zapravo napravite saobraćajnu bezbednost. Druga i jako očigledna je osavremenjivanje naših kapaciteta za saobraćaj i njihovo unapređivanje, što bi opet verovatno vodilo ka nekim većim ulaganjima, zato što opet našao sam negde neki podatak da je Beograd zapravo najveća prestonica u Evropi, najmnogoljudnija prestonica u Evropi koja nema sistem podzemne železnice. To znamo da je naša velika boljka i to bi nam verovatno olakšalo život, smanjilo pritisak na drumski saobraćaj, što je opet jedan glomazan projekat i zato sam ja sklon da u prvom kratkoročnom periodu predložim ovu treću strategiju koja se najpre bazira na transformaciji našeg postojećeg sistema saobraćaja. Analizirati uslove u kojima se mi nalazimo i razvojne kapacitete koje Beograd kao takav ima. Kao prvo, Beograd leži na 2 reke, reke se za saobraćaj ne koriste, možda bi mogli. To možda nije toliko skupo kao
kao železnica. Ovo su sad najkraće crte. Druga stvar, diverzitet načina kretanja u saobraćaju je ogroman. Sve je saobraćaj. Ne smemo da se usredsredimo samo na četvorotočkaše, o kojima je ovde najviše bilo reči. Dakle, vi ste učesnici u saobraćaju i kada izađete peške iz vaše kuće. Pešačenje je vid učestvovanja u saobraćaju, kao i bicikliranje, kao i vožnja automobilom, taksijem, kao učestvovanje u javnom prevozu, vozovi. Dakle, sve je to učešće u saobraćaju. I svi ti elementi su nešto što Beograd kao grad može da iskoristi i da inkorporira u svoj model saobraćaja. I ja smatram da je to nešto što kada gledate ono cost efficiency, onaj kriterijum kao što kažu naši stari, volimo da koristimo takve izraze, dakle kada uradimo tu analizu troškova i koristi, mislim da je tu moguće uz najmanje ulaganja i korišćenje postojećih i raspoloživih sredstava uraditi najviše. Mislim da bi tu najveći troškovi iziskivali izgradnja takozvanih multimodalnih čvorova. To znači da bi trebalo da omogućimo ljudima da menjaju transport onako kako to njima najviše odgovara i da učinimo što raspoloživijim te druge i alternativne sredstva prevoza. Ako se oslonimo samo na drumski saobraćaj, teško da će i postojeće stanje biti održivo, a kamoli uz ovu moju predloženu meru smanjenja maksimalne dozvoljene brzine. Zato je ono što ja smatram da mora da se radi je da se okrene tim alternativnim oblicima prevoza. Takođe mislim da nam ide u prilog preferencije ljudi koje su sasvim različite. Beograd ima više od 1,5 miliona stanovnika koji imaju najrazličitije potrebe kako udovoljiti svim tim različitim potrebama. Ja bih u odgovor na to ponudio upravo ovo. Pružiti što veću slobodu da se na različite načine učestvuje u saobraćaju. Ukoliko bi imali efikasniju podlogu da koriste nešto drugo kao oblik saobraćaja, makar delimično, možda bi to i uradili. Znači, apelujem da pokušamo da te različite preferencije ljudi okrenemo u svoju korist. Zapravo omogućavajući im izbor, ne samo im pružajući, nego im obezbeđujući i kapacitete da koriste te svoje različite izbore, to je da ih sprovedu u delo. Mislim da bi to bio možda najadekvatniji način da podržimo tu moju meru koja bi direktno uticala na unapređenje bezbednosti saobraćaja i samo ja bih čisto izveo neke načelne mere. To su prvo izgradnja pomenutih transfernih čvorova, gde bi ljudi mogli lako da im pristupe i da promene oblik transporta. To je jedna stvar. Druga stvar bi bila stvaranje integrisanog tarifnog sistema, što se tiče saobraćaja u Beogradu, koji bi prevazilazio samo, recimo, Bus Plus. Znam da je to sad problematična tema, ali ja ne ulazim u one uobičajene napade na Bus Plus. Samo smatram da je uopšte celokupnom sistemu saobraćaja potreban integrisan tarifni sistem. Jer ja kao korisnik saobraćajnog sistema želim da dobijem neku krajnju uslugu. Ja želim da se meni omogući upravo ono od tačke A do tačke B. Ja želim da se prošetam Kalemegdanom ili šta. Mene znači ne interesuje da li ja parking servisu, da li ja sada Bus Plusu. Mene interesuje finalni produkt i finalna usluga koju meni grad pruža. Kao dodatne mere naravno moram da predložim i promenu normativnog okvira koja ide u skladu sa ovim mojim preporukama i kao četvrto to je medijska kampanja, a ne samo medijska nego i informativna kampanja za ljude, na što verujem da će se i kolega nadovezati zato što govori o obrazovanju. Deca vas redo mole, usporite pored škole. Moje ime je Jana Dimitrijević. Moje zvanje je master teoretičara umetnosti i završila sam fakultet muzičke umetnosti, zapravo muzikolog sam. Ono što je mene podstaklo da učestvujem na konferenciji, pohađala sam školu orijentiringa pri Planinarskom društvu Pobeda i pronašla sam neke sličnosti, otkrila sličnosti koje sam povezala u ovom radu. Orijentiring u širem smislu predstavlja snalaženje u prirodi, a u užem odnosi se na sport u kome učesnik treba uz pomoć karte i kompasa u što kraćem vremenskom periodu da stigne do cilja. Naravno, svakome se desi to da se izgubi na putu i preporuka prilikom gubljenja jeste da se dobro osmotri teren, zatim znaci u prirodi i u krajnjoj meri učesnik treba da se vrati na pređašnji punkt kako bi mogao lakše da se orijentiše. Takođe, on mora da ostane koncentrisan i da pokuša da otkrije gde se nalazi i stoga treba da se fokusira na određenu karakterističnu tačku koja će poslužiti kao orijentir. Isto tako je i u saobraćaju. Dakle, kada se učesnik u orijentiringu nađe na nepoznatom terenu, dobije kartu na kojoj ne piše bukvalno ništa i postoje određene boje, karakteristični znaci koje treba da se proprate u prirodi. Dakle, sve što je crnom bojom, to je delo ljudske ruke. Zatim, plava boja ukazuje na vodene objekte. Takođe, to su izohipse koje pokazuju udubljenje i ispušćenje u samom terenu. I kada imamo takvu kartu i uporedimo to sa samim terenom, ako se poklapa, onda smo zaista orijentisani. Dakle, ono što je cilj, treba pratiti znake. Znaci i u saobraćaju treba da se poštuju i oni ukazuju na određene opasnosti, ograničenja, zabrane, obaveze. Takođe daju obaveštenja o putu, mestu, udaljenosti i objektima i slično. Ono što je još
važno jeste da su učesnici u saobraćaju, odnosno vozači, nekada koristili kada su odlazili u nepoznate delove grada kartu i autokompas. Danas su karte zamenili GPS uređaji. GPS uređaji su omogućili lakše orijentisanje i brži dolazak do samog odredišta i ne razlikuju se preterano od karata, osim što sadrže glasovna upozorenja. Nekada su GPS uređaji služili u vojne svrhe, ali danas su dostupni svima i vozači, slušajući reprodukovane zvuke iz uređaja, pasivno prihvataju informacije, slušaju i prosto veruju slepo elektronskom uređaju. I može se postaviti pitanje da li bi vozač mogao da se snađe bez GPS uređaja na istom tom putu kada bi ponovio tu putanju. Naravno, poseban problem predstavlja neažurirane GPS karte u odnosu na promenu saobraćajne situacije na terenu, bilo da je reč o radovima na putu, zatvorenim ulicama i slično. Kao što postoji škola orijentiringa gde se savladava čitanje karte, takođe postoji autoškola i polaznici autoškole u Beogradu trebalo bi dobro da savladaju i da izučavaju plan i nacrt ulica Beograda. Naravno, kako bi se između ostalog izbegli eventualni prekršaji i prekršaji čine posebno mladi, manje iskusni vozači. Iz tog razloga trebalo bi poznavati kartu i imati plan grada Beograda. U 21. veku činjenica jesu karte jedno zastarelo sredstvo, ali da li ih treba u potpunosti izbaciti iz upotrebe. Za bezbednu vožnju potrebno je prvenstveno poznavati delove grada, potom sa puno pažnje i opreza pristupiti i vožnji, kako ni jedan učesnik u saobraćaju ne bi bio ugrožen, jer život ima apsolutni prioritet.